Dobro veče, dobrodošli na još jednu tribinu u Kulturnom centru Novog Sada. Danas ćemo pričati o unovčavanju uticaja na internetu, odnosno takozvanom popularno influensu. Za početak, počet ćemo sa time kako zapravo postići neki uticaj na internetu. Kao i izgradnja bilo kog drugog brenda, da li je to korporativni ili lični brend, nebitno. I uticaj na internetu se gradi vrlo jasnom slikom o tome šta vi nudite vašoj publici. E sad, uticaj može na razne načine da se stekne i postoje razni načini da se na društvenim mrežama stekne broj pratilaca. Međutim, najčešće ćemo videti razne fitness modele koje imaju najveći uticaj i razne javne govornike, koučeve i slično. Međutim, u raznim industrijama može da se postigne taj neki uticaj i između ostalog, ja konkretno imam jedan vrlo lepo razvijen brend u industriji društvenih igara i na tome, ajde da kažem, zahvaljujući tome, trenutno najviše prihodujem. Dakle, kao što sam na početku rekao, prvo je potrebna jasna slika o onome šta vi nudite vašoj publici. Da biste znali šta nudite vašoj publici, za početak je potrebno da pitate sebe šta je to što ja zapravo mogu da ponudim, odnosno šta je to o čemu ja mnogo znam, ili šta je to o čemu vrlo rado pričam, ili isto tako na koji način ja to mogu da ponudim svojoj publici, odnosno svojim pratiocima. Kad kažem na koji način, pitanje je koja društvena mreža vama odgovara. Šta po time mislim? Neko će radije pisati blog, neko će radije montirati video pa izbaciti na YouTube, neko će učestvovati na Twitteru i svaki dan postaviti po neki tweet, napraviti neku diskusiju i tako dalje. Sa druge strane, ako se bavite nekom vizualnom umetnošću, tu vam je Instagram koji je vrlo vizualni medij, Facebook koji je jedan široko socijalni medij gde su sada trenutno grupe, Facebook grupe najjači način da se zapravo stekne neko, po znacima navoda, ime koje vi želite da propagirate. Ispričat ću vam čisto moj primer, jer ja kad sam krenuo ovim da se bavim, zapravo je bilo iz jednog vrlo, moglo bi se reći, sebičnog razloga, jer sam zatvorio firmu koja nije išla u tom trenutku i rešio sam da se malo opustim, da sve što sam znao o biznisu bacim sa strane i da probam da radim sa stranim tržištem i zahvalan sam sebi na tome zato što sam uspeo zapravo da se plasiram, ajde da se tako izrazim, na strano tržište i da zahvaljujući tom toj mojoj ljubavi prema igranju društvenih igara zapravo steknem neku publiku, jer sam svako malo izbacio neki video, neku sliku, razgovarao sam s ljudima, održavao, ne znam, kako se to zove, uživo na Instagramu live streaming. I u osnovi stekao sam određeno praćenje koje je bilo vrlo usko specijalizovano, da se tako izrazim. Usko specijalizovano u smislu da su to sve bili ljudi koji su bili u toj industriji društvenih igara ili kao igrači ili kao proizvođači, gde sam ja zapravo prvi posao u toj industriji dobio već posle meseci i pol, pa i manje u stvari. Počeo sam prošle godine u januaru, već u februaru sam ja dobio prvi posao koji se završio u maju prošle godine. Šta sam zapravo uradio? Uvek sam razmišljao o tome šta je to što ja mogu da ponudim tim ljudima. Za početak, ponudio sam im svoje viđenje igranja društvenih igara i na koji način ja doživljavam igranje društvenih igara kao jedan
socijalni događaj u svetu koji je vrlo digitalizovan, u svetu koji, gde mi zapravo imamo telefone i gde ne moramo ni da se vidimo s ljudima, jer smo se već ispričali sa 10 ljudi od kako smo otvorili svoje oči. Međutim, dajući te neke, ajde da kažem, moje uvide u svet društvenih igara, počeo sam da tražim i povratnu neku informaciju, odnosno uključio sam svoju publiku u svoje razmišljanje i tu sam zapravo razvio celu priču. I Instagram i Twitter i YouTube, ok, YouTube ne toliko, ali Instagram i Twitter su procvetali za jako kratko vreme i to bez ikakvih posebnih problema. Hoću da vam kažem, da se vratim na to, šta je to što vi možete da ponudite ljudima kojima želite da se obratite. Za svakog od vas postoji publika, ali je pitanje šta ta publika može od vas da dobije. Jer, ok, neko će vas pratiti samo što ste lepi, ali ako imate nešto dodatno da ponudite, to će biti mnogo veća korist i za vas i za publiku. Tako, pre nego što Željku prepustim reč, dodao bih samo još, ljudi koji vas prate će mahom biti vaši istomišljenici. Ako, ok, u današnjem svetu postoji takozvana call-out kultura, odnosno kultura prozivanja. I svi u nekom trenutku budemo žrtve toga, pogotovo kad se brend dovoljno razvije. Šta po tim mislim? Pre neki dan mi se konkretno desilo da sam objavio jedan tweet koji je izvučen iz konteksta i neko je postavio taj moj tweet na svoj profil i rekao, ej, vi pratite ovog čoveka, ovaj čovek je đubre, praktično. Međutim, ljudi su prosto počeli da me otpraćuju na Twitteru zato što nisu hteli, nisu uopšte dozvolili sebi da imaju jedan normalan razgovor na odraslom nivou sa mnom i da vide drugu stranu te priče, odnosno ne izvučeno iz konteksta, da vide o čemu ja to govorim. Tako da, ta kultura prozivanja je danas vrlo prisutna i kad stignete do toga, mada je to već sad poodmakli stadijum, kad stignete do toga, ne dozvolite sebi da upadnete u tu zamku da se izvinjavate ljudima koji vas prozivaju, jer postajete onda njihova vreća za udaranje. Dobro, toliko od mene. Na društvenim mrežama je uobičajena stvar da odsustvuje kritičko mišljenje. Ljudi ne pokušavaju da se udube previše u profil ili ličnost nekog influencera koga prate. I svaki manji kiks, oni će da isprate burno i onda se tu uključuju hejteri koji iz nekih svojih ličnih pobuda još dolivaju ulje na vatru. Tako da, ja sam imao nedavno baš na mom Facebook profilu, pošto vodim neki satirični portal, i onda sam tu nešto isprozivao ovoga čuvenog influencera Istoka Pavlovića, ali to je bilo šala. Čovek je na svom Facebook profilu objavio jedan status kojim objašnjava zašto sad ove čuvene kocke u Beogradu se ponovo moraju stavljati, i ljudi su to protumačili kao da on u stvari je plaćen influencer da radi za vlast. Ja sam na jedan šaljiv način to prokomentarisao na tom jednom satiričnom sajtu i on je čovek došao kod mene na Facebook profil da objašnjava da to nije tako. Što je rekao malo pre Peđa, što zapravo on nije imao potrebu to da radi. Vrhunac svega toga je bilo da je on na kraju obrisao potpuno svoj status i napisao neki drugi u kome je rekao da se više neće baviti takvim temama. Jesi pogledao ti to? Ne, nisam ispratio. Znači, to je, praktično sam ispamovao njegov Facebook status, ali to je i trolovo, i spamovo, i kako zove spinovo. Ali
Ono što je tu bitno, što je Peđa govorio o brendiranju ličnog profila ili uticaja na internetu. Osim toga što je bitno da vi u početku nekako definišete svoju nišu, znači uticaj, publiku na koju želite da utičete. Jedno je publika na koju vi želite da utičete, a drugo je publika na koju ćete vi na kraju ipak da utičete. To su dve različite publike, jer jedno su vaše želje, a drugo su vaše mogućnosti. Vaše mogućnosti će se pokazati vremenom. Recimo, Baka Prase, koji je poznati influencer na YouTube-u ili poznati YouTuber, on ima ogromnu publiku, ali njegova publika su sve tinejdžeri ili deca. Znači, on ne može da utiče na publiku koja je starija od 30 godina. Da li to nekoj kompaniji, da li nekoj firmi odgovara, takva publika verovatno da odgovara. Znači, i tu postoje nekakvi kupci za nekakve proizvode, video igrice ili šta ga ja znam već. Ali ono što čime se danas bave kompanije, to je definisanje influencera. Znači, postoje influenceri koji imaju mnogo pratilaca, imaju po 100.000 pratilaca na Instagramu, a recimo neki drugi na Instagramu, recimo ovi koji se bave hranom, oni imaju do 10.000 pratilaca, nemaju više, ali je njihov uticaj u nekim pitanjima veći. Recimo, ja imam na Fejsu nekoliko stranica koje imaju po 100.000 pratilaca, imam par stranica koje imaju 10.000 pratilaca, ali koje imaju veći domet od ovih koji imaju 100.000 pratilaca, prosto zato što je sadržaj interesantniji za širu publiku. Znači, danas firme kada traže influencere koje bi zaposlili da im nešto reklamiraju, ne polaze više od toga koliko ko ima pratilaca, nego koliko on zapravo ima uticaj. Uticaj ne zavisi uvek od broja pratilaca, nego od sadržaja koji se plasira na internetu. Ako se taj sadržaj plasira na kvalitetan način, na zanimljiv način, taj influencer ne mora da bude uopšte neko koga prati pola miliona ljudi. On može biti i mikroinfluencer, to se danas tako zove, znači neko ko ima 5.000 pratilaca, ali čija će objava da izađe u medijima, recimo u Blicu ili šta znam, nekom većem mediju, pa ili sad su počeli na TV-u isto da prate Twitteraše, ima ono na Pinku, ne pojma kako se zove emisija. Uglavnom, influenceri su ljudi koji su postali poznati na internetu. Postati poznat danas nije teško zahvaljujući internetu, nekada je to za to moralo da se završava glumačka škola pa postanete glumac ili, nemam pojma, postanete poznati političar, ali danas na internetu bukvalno može svako koji ima imalo talenata i koji ima dovoljno upornosti i volje, jer biti influencer znači raditi svaki dan. To nije dovoljno da vi postavite jedan status koji će u 3 meseca biti jednom ispraćen, gde će reagovati jako mnogo ljudi i posle će vas svi zaboraviti. Na internetu je bitno, kod influencera je jako važno da uvek održavaju pažnju svoje publike. I to nekada se radi pametnim statusima, nekada provokacijama, nekada informacijama koje nisu dostupne, recimo, ovde kod nas. Ima dosta ljudi kod nas koji prate običnu dnevnu štampu ili medije koje su isključivo na našem jeziku. Influenceri često koriste taj trik da prevedu nešto što je zanimljivo sa poznatih medija sa zapada i onda to prepričaju svojim rečima na društvenim mrežama i to isto može da bude zanimljivo. Znači, postoje razne metodi kako influencer može da zadržava pažnju publike, ali je uvek važno da tu pažnju drži u kontinuitetu. Niko neće biti slavan na duge staze, to je jednostavno nemoguće na internetu, ali kad već jednom postane slavan i uticajan, onda je bitno da on tu zadrži taj uticaj u nekoj meri i da bi mogao na kraju da realizuje nekakvu zaradu od svega toga. Ko će biti angažovan od influencera za koji posao, to obično zavisi i od njegovih sposobnosti i od onoga čime se on bavi. Ne možete angažovati čoveka koji se bavi komentarisanjem, ne znam, nekakvih parfema da vam priča o izborima,
političkim. Znači, čovjek jednostavno nije u toj materiji, nije u toj temi. Možda bi on mogao da priča koji parfem bi kom političaru dobro stajao. Da, može, ali to ne utiče na izbore, to je problem. Neće ga niko platiti zbog toga. To da. Ja sam napravio jednu provokaciju isto preko tog satiričnog portala, iscimao sam baku praseta, objavio sam tekst u kome sam naveo kako baka prasa će da se kandiduje za izbore. Naravno, njemu to nije u interesu i onda on morao da reaguje, pa je objavio video gde on demantuje to sve i kaže to mene ne zanima, jer njegova publika su bukvalno deca, šta će on da radi na izborima, ko bi glasao za njega. Ali poenta u celoj priči je to da sam ja uspeo da jednog influencera iziritiram da on reaguje i onda sam posle to njegovu reakciju preneo. Ja sam na taj način dobio svoju publiku i čak sam možda malo i preo to njegovu publiku. Znači, tu postoje razni trikovi i to se uči jednostavno na terenu. Uči se i vremenom, ali i kroz praksu rada na društvenim mrežama. Facebook nije baš podesan za influence, ljudi ne vide i poslodavci ne vide Facebook kao nešto gde mogu da nekoga zaposle, mada ima na Facebooku dosta ljudi koji su uticajni i koji mogu zapravo da neki proizvod dobro izreklamiraju ili neki posao. Twitter je uglavnom za te političke priče i novinarske najbolje za reklamiranje proizvoda su trenutno YouTube i Instagram. Instagram pre svega zato što je to jedna velika slikovnica, znači vi tu možete da stavljate bezbroj fotografija i ako ih dobro još uradite i ako targetirate sve kako treba, imat ćete vrlo brzo rezultate na Instagramu. Da, mislim da je jedino mnogo lakše postići rezultate na Instagramu nego na YouTubeu, jer YouTube ipak iziskuje mnogo više rada, iziskuje mnogo više požrtvovanosti i to je bukvalno, dok ne dođete do tog stadijuma da možete da držite taj streaming uživo, odnosno prenose uživo, kako god želite da kažete, dok ne dođete do toga treba poprilično mnogo videa napraviti i izbaciti na YouTube i dati tu mogućnost da vas ljudi primete i da vas zaprate. Što uopšte nije lako, kao što rekoh, ja imam svoj YouTube kanal koji se upravo bavi tim društvenim igrama, međutim, poznajem druge ljude koji su počeli isto kad i ja i koji su doživjeli uspeh, tako reći, preko noći, ali nije to uspeh preko noći, oni su imali svoju neku učestalost u radu na tom YouTube kanalu. YouTube iziskuje jednom nedeljno video duži od 10 minuta. Postoje ljudi koji više puta nedeljno izbace taj video i mnogo lakše i mnogo brže postignu taj uticaj koji im je potreban. Kad smo već kod toga, mnogi YouTuberi recimo šta rade? Ja se vidim, postoji jedan pojam u marketingu koji se zove affiliate marketing, odnosno marketing povezivanjem. Šta to znači? Uzet ću konkretan primer. Affiliate marketing, najpoznatija platforma za to je Amazon, odnosno Amazon online prodavnica, koja vam dozvoljava da se vi priključite u njihov affiliate program i da svaki link koji vi ostavite na bilo kojoj od svojih platformi, ako neko preko tog linka ode na Amazon i kupi taj konkretan proizvod za koji ste vi ostavili taj link, vi ćete dobiti neki mali procenat od prodaje od tog proizvoda. Znači, to je recimo jedan od načina kako YouTuberi najviše zarađuju. Međutim, influenceri na Instagramu zarađuju između ostalog i na taj način, ali mnogo puta sam video da influenceru na Instagramu konkretno sa njim stupi u kontakt sponsor i kaže, e ovako, ja tebi dam to i to, ti sponzorišeš moj proizvod na tvom profilu, toliko i toliko. Mislim, imam jednu zanimljivu anegdotu gde je mene kontaktirao jedan ženski brend, proizvode žensku garderobu, i bilo je leto kad su me kontaktirali i konkretno su kontaktirali da bih ja reklamirao njihove kupeće kostime. Da. Zanima me kako. Da, i mene zanima kako. Mislim,
Ok, ono, ajde, mogu bi da nešto uradim s time, ali da, ja prvenstveno sam, tako reći, muški influencer, influencer muškog roda. Da reklamiram ženski brend možda bi imalo smisla u odnosu na možda broj ženskih pratilaca koji me prati. Međutim, meni je bilo zanimljivo, jedna stvar mi je bila jako zanimljiva, to je da su oni mene kontaktirali kad sam imao 700 pratilaca. Svega 700 pratilaca, ok, imao sam mnogo više pratilaca nego ljudi koje sam ja pratio. 700 naspram 200, otprilike sad govorim. I oni su u mailu koji su mi poslali, sa vaših 700, tačan broj pratilaca su naveli, sa vaših 700 i nešto pratilaca, prepoznati ste kao influencer. Gde sam ja ono kao, začudio sam se, rekao, ali ok, sad rekao, bar imam napismeno da sam influencer, sad mogu da pričam o tom. No, iskren da budem, meni je to i dalje smiješno. Influence, odnosno taj uticaj na internetu, je jako ograničen pojam i opet kažem, sa svojih ukupno 5000 pratilaca na Twitteru, Instagramu i YouTubeu, nemam ja tu neki veliki uticaj, ali pošto je niša jako mala, tih nekih 2-5% ljudi koji će odgovoriti na neki moj tweet ili Instagram post, oni su zapravo oni isti ljudi koji će jednog dana biti vaša, ajde da se tako izrazim, platežna publika, odnosno publika koja će hteti da vas angažuje za nešto. Kao što rekoh, ja sad trenutno živim zahvaljujući tom brendu, jer radeći animacije za razne Kickstarter kampanje i slično, došao sam do toga da sam počeo da radim za jednu švajcarsku kompaniju animacije, koja me, evo, već mesecima unazad prehranjuje, što bi se rekla. Tako da, kažem, ono što nudite, ja sam konkretno razgovarao o društvenim igrama, međutim, nudio sam animacije unutar industrije društvenih igara. I tako sam zapravo došao do tog posla, a ne znam, doći ćemo i do toga da nam postavljate pitanje, pa ćemo malo porazgovarati, ako imate neki ličan primer koji biste htjeli da podelite s nama, porazgovarat ćemo o tome šta bi to bilo, o čemu vi možete da razgovarate i šta bi to bilo što vi možete da ponudite vašoj publici, a da za to na kraju krajeva budete plaćeni. Dakle, kao što sam rekao, između postoji taj affiliate marketing program i postoji sa druge strane sponzorstvo, i jedno i drugo se može postići, reći ću, dosta lako, ali nije dosta lako. Affiliate program, pitanje je koliko zaista tu može da se zaradi. A što se tiče sponzorstava, ja lično nisam uzimao nikakva sponzorstva, ali sam dobijao razne proizvode da ih revidiram, tako reći. Ja sam im rekao, ok, može, nema problema, samo ako ćete mi dozvoliti da budem potpunosti iskren sa mojom revizijom vašeg proizvoda, gde su se svi apsolutno složili i uglavnom će se svi složiti zato što veruju u svoj proizvod. Dobro, dokle smo stigli, imamo li još vremena? E, pa tamo imamo vremena za još koje pitanje, osim ako Željko nema nešto da doda. Ne. Dobro, ok. Ima li nekih pitanja?